Bog pokojo! O, tako? Da? Tko ili što je to? Može li netko od vas reći pokoju tko je to? To je Eli! Ali što to ona radi? O, ma vidite samo, mislim da Eli igra golf. Onda pokojo, strpi se malo. Eli će ti pokazati kako se igra. Igrati, Pokoja, igrati. Pokoja, igrati. Pokojo, zašto pažljivo ne promatraš i vidiš kako to Eli radi? O, Pokojo! Pokoja zna igrati. Zbilja, Pokojo, kako ćeš naučiti igrati golf kada je Eli otišla? Opala! Pokoja zna. Ipak nije tako lako, zar ne? Ne. Pokoja zna. Ne ide ti baš, a? Truba? Aha. Da si pitao Eli, siguran sam da bi ti... Kantica za zaljevanje. Ojoj, Eli, Pokoju zaista treba tvoja pomoć. O, imaš neku ideju? Pokoja zna. Že
Želiš li naučiti igrati golf, Pokojo? Mislim da znam nekoga tko ti može pomoći. Zapravo, već ti je ponudila pomoć. Znaš li na koga mislim, Pokojo? Leo, pokaži Pokoju. Jej! A sad pažljivo gledaj, Pokojo. Gledaj kako to Eli radi. Dobro. Mislim da si ti sada spreman. Čekaj, Pokojo! Ojoj, može li netko od vas reći Pokoju? Što to krivo radi? Naopako je! To! Uspio si, Pokojo! Koji udarac! Hurra za Pokoja i hurra za gledanje i učenje! Bog, vidimo se uskoro!